Ovo čaplja, vidite? Vodena čaplja i labudek. Čapljom ne mre verovati. Gledaj, tu je uz obalu. Pa nemoj se ljutiti, no, evo ti. Daj mi jedan komad. Bute, on ima ovo. Hoći. Ne. Hoći. Hodi. Ne. Odi tu na štengu malo i daj ovak. Uz ruke. Ne. Hoći. Evo. Ne. Hoći. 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 Neš met grizel. Ma kaj bi? Je, ima on oštar. Ma nebo, malo čukne. Ne. Lagano daj. Drži samo. Drži. Ne bude. Ne bude, Ne. ti samo mirno drži. Budem grizel. Ma nebo, samo drži, samo ravno tako. Za taj, grizel nebo. ma za taj vrh drži. Samo mirno drži. Ajde, svakome malo. Samo ti hrane. Tako. A gledaj, svaki je označeni. Ba, svinjo Jana. Ne, stari su označeni. Mladi još nisu, mladi tek budu. Čekaj. Kaj me neš a grize. mogu i ja označiti? Ne buš met grizel. Premotava se. Čekaj. I tak se mora slikati. Ja. Viš kako je označeno što je. Ova Je, a stejica. što čak i ti baš? Znači da mobitel mora biti ovako. Boj da me ne zgrizneš. Jer video se ne da okretno. Ne da se, pa to me jebe, od ova godina. Au! Jeme je. Znam da on... Ne, da ovo jako mora biti opasno. O, je. Kakvi lijepi si ti. Drage. Jesi me ključio? Ključio si me. Ključio si me, Mara. Ključio si me. Pa da reći. Hodi. Ključno. Hodi. Hodi. No, kaj je sad? Nema više kruha, nismo više interesantni. A? Gle sivoga kak je lijepi. To je mladi, zato je tako. On bu pobelu. Odi malo da te podraga. Odi. Hodi. Hodite male životinice. Hodite, cice male. O, kak se srdi. A si srdi? Ti si srdi? Kako je tak ti srdi? A, gledaj kako imaš tepu glavicu. Gledajte to. Vidiš? A? Vidiš kak se srdi? Gdje nogice uvodi. Vidiš? Vidite?
Coita. Gugu. A costeria. Lá, vou de queimar. Ah.